neko drugo pitanje. Marina, možemo kratko. Grupu. Tu stojiš. Ka kameri se pre. Ne, približavaj se više. Recite kad ste spremni da počnemo. Mobili. Izvini. Prvo, znaš ti malo mikrofon prva, to može... Marina, koliko su ti nedostajali ovakvi događaji? Preplanula sveža, raspoložena boja. Jesam, hvala, hvala. Ja sam preplanula, ali moram prizati u solarijumu. Tako da nisam bila ni na kakvom putovanju. Samo ka kamerama, molim to. Hoće biti neko putovanje uskoro? Pa ja se nadam da hoće. Ja se nadam da hoće baš, svi smo željni malo da odemo van zemlje, da se okupamo, da imamo neko lepo vreme. Jesi ti zakazala možda neke nastupe, pošto vidimo da tvoje kolege uveliko zakazuju? Da vidim da počinje da se dešava, da se nešto dešava. Jako sam srećna zbog toga, mnogo mi nedostaje publika i nedostaju mi nastupi. Trenutno radim na albumu koji bi trebao da izaći kroz par meseci, tako da mislim da dok se sve to ne završi, sačekat ćemo još malo sa nastupima. Da li ti sada malo teže pada ovo spremanje i sve to, ili si jedva čekala da se ponaša? Pravo da ti kažem, ja sam evo sada u štiklama posle skoro godinu i po dana, nisam uopšte navikla da idem. I ove štikle su mi baš kritične, onako idem kao po jajima, tako da moram da vežbam sad, moram sve da se vrati u normalu, ali u principu najviše mi naravno prija u patikama kada se... Hvala! Hvala i vama!